Nikola Nešković je vrhunski majstor za kviz emisije i nekada čuveni prijatelj zvezda, voditelj i autor jedne od najslušanijih emisija Radio Beograda 2. Nikola Nešković je čovjek koji je došao u Staru Pazovu, mogu da kažem moj kolega sa kojim ću da razgovaram upravo o novinarstvu, o radio novinarstvu, ali i o jubilejima koji se nekako ove godine obeležavaju. Pa dobro, to je zgodno. Kad kreneš da pripremaš nešto šta ćeš pričati, onda pogledaš neke i tako se desilo da je ove godine 95 godina od prvog signala Radio Beograda, to je onog Radio Beograda iz Rakovice, što je bio signal, koji je bio, to nije bio pravi radio program, već je to bilo više signal za telegraf, radio telegraf. Pravi program tek počinje 29. To je godina, 110 godina kako je Marconi dobio Nobelovu nagradu za radio. A već je bio u sudskom sporu sa Teslom oko patenta radio i radio prenosa i tako dalje. Na kraju će obojica umreti, a sud će presuditi u Teslinu korist. To je 70 godina od osnivanja radio Novog Sada. Za one koji vole sport na radiju, isto jedan podatak, to je 1929. godine je bio prvi radio prenos jedne fudbalske utakmice. Igrali su BSK i Jugoslavija. Bilo je strašno nevreme, blatnjav teren i jedva su odigrali utakmicu. Tako je bilo blato i nevreme da jedan igrač Jugoslavije, Mikica Arsenijević, nije uopšte došao na utakmicu ili mislio da se neće ni igrati utakmica. A BSK je pobedio sa 7-1. Moša Marjanović je dao 3 gola i tako dalje i tako dalje. To su te neke godišnjice koje onako usput pominjem, jer to govori o tome da taj radio relativno kratko postoji. Da bi ozbiljne radio stanice praktično imate tek posle 1922. godine, recimo, ajde, za Evropu da kažemo da je osnivanje BBC-a i početak tog posla neka godišnjica koja može da se kaže, sad je krenulo. Sve ostalo je bilo amaterski, ja volim da slušam, pa preko telegrafa mi ili telefona mi se prenosi nešto, pušta mi se nešto da čujem i tako dalje i tako dalje. I radio je jedna fenomenalan medij koji je nažalost jako zapostavljen i ovdje kod nas. U svetu je to malo ipak drugačije. Kod nas ja mislim da je to malo posljedica i politike. Samo da vidite u kome smislu politike. Političari više vole da se vide. Bio sam na televiziji. To i na radio. Dođi pa me snimi. A kad je televizija, ja ću doći na televiziju. To je bilo zgodno. Ja sam baš bio u tome periodu na medijima aktivan kada je bio taj prelazak radio i pojavljao se televizija i velika televizija. Kako je to bilo značajno se pojaviti na televiziji. Ali radio ostaje i dan danas, posle toliko godina, nezamenljiv. Ja kažem, ljudi se bude sa budilnikom koji je radio, jer kad treba da zvoni, on ne zvoni, već pušta radio program. Ljudi se tuširaju, imaju tuš kabini, imaju radio, imate u svakom holu, u liftu, svuda imate taj zvuk koji vas prati. I to što je sad u trendu, izvinite, nekako primećujemo recimo u velikim tržnim centrima, kako uđemo, tako slušamo radio. Da. Pa svuda taj vas zvuk prati i to je prednost radija u odnosu na televiziju, zato što ti možeš da primaš informaciju
a da ne budeš direktno koncentrisan na na mediji, da gledaš u ekran ili kako televiziju, da gledaš, čim gledaš, znači možeš da se, da vodiš računa šta se dešava na ekranu. Radio Beograd je bio strašno popularan u periodu posle Drugog svetskog rata. To je bio jedini radio. Imao je Radio Zagreb, je postojao, Ljubljana je imala svoj, Podgorica kasnije tek dobija. Novi Sad je, kažem vam, Novi Sad je 49. godine dobio radio stanicu. Ja sam odrastao u Zemunu, tu je moj deda bio sveštenik u Gornjoj Varoši. I tu je bio krst jedan, koji je sada pomeren u portu Svetotrojične crkve na cara Dušana. Tu je bila bandera jedna i na toj banderi je bio zvučnik. I pošto ljudi nisu imali radioaparate, onda se za najpopularniju tada radio emisiju, to je bilo Veselo veče, nedeljom uveče, posle dnevnika, već u 6 sati su se donosile hoklice i šamlice, dovlačile se ova je spremila, ne znam, krofne, ova je spremila to. To se sve to donosilo tu, od Čikamite Pešića se donosilo pivo ili špriceri i šta je ko teo. I čekalo se da počne. I onda oko bandere se napravi krug ovako, u nekoliko redova se sedi i u mrtvoj tišini se sluša to sa smejanjem, sa aplaudiranjem na pojedine stvari. I posle toga, kad se završi Veselo veče, ljudi ostanu još po 2-3 sata i prepričavaju to sve. Kako je on čuo? Šta je? Pa, jesi ti video to? Oni govore o, ne znam, Joci iz Donje Varoši ili, ne znam, od onome crkvenjaku iz Nikolajevske crkve i tako dalje. To je bilo taj jedan magičan moć komunikacije, gde si ti našao pravu ciljnu grupu i dao im sadržaj koji im je baš bio potreban. I radio je izuzetno, izuzetno bio popularan, čak i dan današnji je on, vi nemate pravi način merenja, jer je to sada, vi imate u Beogradu 20-ak tih raznih radiostanica koje možete da čujete, ali ako to sve saberete, to je ogroman jedan potencijal koji da kažem auditorijum koji to svaku takvu informaciju prima. Vi ste mene sad vratili u detinjstvo. Ja se sećam kad sam bila mala, kad smo odlazili kod maminih roditelja, da je deda posle podne u nedeljom uglavnom slušao prenos utakmica, a opet sam bila mala negde 78. godine kada smo se preselili sa roditeljima u novu kuću i slušali smo nedeljom to Veselo veče. Ja se ne sećam sadržaja, ali znam da je to bilo obavezno da sedimo svo troje i slušamo Veselo veče. U to vreme u novoj kući još nismo valjda imali televiziju, ne sećam se televizor. Popodne je išla ta čuvena emisija Vreme sporta i razonode, gde su išli prenosi fudbalskih utakmica i tu je jedan od zaista ovako možda najvećih naših radio novinara, Radivoje Marković, on je bio i reporter i novinar i urednik. Ja sam imao čak čas sa njim da radim jedan prenos prvomajske parade i gde me je naučio jednom štosu, a to je kad ideš na teren da radiš, ne nosiš penkalo, ne nosiš hemijsku olovku i šteta, nosiš samo grafitnu olovku. Zašto? Zato što ako padne kiša, masilo će se i olovka će ostati, ono što si napisao olovkom će ti ostati zabeleženo i tako dalje. On je, Radivoje je počeo kao klinac u Šapcu da radi kao dopisnik Pravde nekada, one koja je izlazila do, valjda, 43. godine. I onda je došao u Beograd i radio ga je kao novi medij privukao.
i pokazao se kao vrsan reporter. On je u prvo vreme je imao svoju emisiju svakog dana 10 minuta o događajima u Beogradu. Tada nije bilo snimanje, ništa, ti sedneš pred mikrofon i izrecituješ ono što. Kažu da je on to fenomenalno radio. On je, recimo, radio najdužu radio emisiju u istoriji radija na prostoru nekadašnje Jugoslavije. To je prenos prvomajske parade 1945. godine. Trajao je 7 sati i 47 minuta. On je sve vreme govorio na radiju, ti ne možeš da ćutiš. Nema pauze. Nema pauze. 7 sati i 47 minuta. Vi ste došli u Radio Beograd 66. Ja sam počeo da se računam sa Radio Beogradom 63. godine. To je bila jedna redakcija nekog, da kažem, uslovno rečeno omladinsko-zabavnog programa koji je vodio Jova Aleksić. Inače, njegov sin je onaj Miša Aleksić što svira sa Ribljom čorbom. Pokojni Jova je vodio i sa njim je bio Nikola Karaklajić i oni su pravili neku emisiju na radnoj akciji na Adi Cigandi. I tamo su me videli da je ono dobro komuniciram, dobro govorim i tako dalje. I dođi i počne. Ja sam počeo male priloge da radim za njih. I onda sam otišao, bio sam u Domu omladine, direktor programa Doma omladine do 66. I onda su me pozvali da napravim tu neku emisiju koja se zvala, tada zvanično se zvala Povucite ručicu za ritam, kao automat neki. I mislim, nadam se, naslov nije naravno dopao. Povucite ručicu za ritam. I onda ja sam malo ovako protiv, volim da se ponašam protiv pravila. Onda smo mi promenili to, mi smo odmah napravili da se emisija zove Prijatelj zvezda. I nekako protiv pravila, vi već 1997. to su ti podaci koje nekako nalazimo kada tražimo podatke o vama na internetu, puštate ceo album Beatlesa i tu dolazi do neke, da li možemo da kažemo, revolucije na radiju? Pa nije, ja ne volim taj... To je, tačno je da sam ja jedini koji je kompletan album Sgt. Pepper Lonely Heart Club Band 67. godine, 3 dana posle izlaska, imao u emisiji i pustio ga celo bez komentara. Zašto sam to uradio? Prvo, ako gledate taj album, on nema pauze između numera. On je tako izmiksan da iz jedne numere se prelazi u drugu numeru. I bilo bi greota prekidati i sada najavljivati nešto. Znači, samo dok se okrede ploča. A druga stvar, to je jedan vrlo značajan i za rock i za pop muziku i u stvari za neku, da kažem, rock kulturu tih 60-ih i 70-ih godina, da vi prvi put dobijate jedan takav programski album koji ima ideju koju da možete da vučete. Vama neke pesme ne moraju da se dopadnu. BBC je zabranio 4 pesme da se uopšte emituju u programu BBC-a, jer ima kao asocijacija malo na drogu, ima asocijacija na zvezdano nebo koje se preliva i tako dalje i tako dalje. Ali to je jedan masterpiece u svakom pogledu i što se tiče pesama i što se tiče interpretacije i što se tiče miksa i ove produkcije što je uradio veliki George Martin. Tako da sam ja to uradio. Evo, posle se ispostavili da sam ja jedini koji je to uradio u celom svetu, tako da bar za neku glupost ostaneš zabeležen. Ali svakako vaše ime se vezuje i za TV slagalicu. Da se malo dotaknemo i ovog kviza. U početku je to trebalo da bude muzički kviz,
Pa ste vi opet tu nešto menjali onako kako ne, ste smatrali ja da je dobro? Ne, nisam ja menjao. Kod slagalice je bio problem što... slagalica je... zato što se zvala muzička slagalica ili su bile predviđene muzičke igre. Dve muzičke igre. Međutim, u tadašnjim uslovima, mala digresija, televizija Beograd tada je imala dva kompjutera. Nijedna televizijska emisija, to je 1993. godina, nije realizovana bila kompjuterski. Ja sam otišao u Comtrade i izmolio 1286 da počnemo da programiramo. Pa smo onda dobili još 1286 i onda smo konačno dobili 3861 da on bude majka, a da ovi budu klijenti 286 na stolovima igrača i voditelja. Bilo je zamišljeno da, recimo, u centru budu stepenice, centru studija stepenice, i kad idete tim stepenicama, imate bele i crne stepenice i to svira. I tako dalje, tako dalje. Međutim, to nije bilo moguće. I onda smo mi malo to promenili i napravili jednu, da kažem, jednu zabavnu, kao što imate ukrštene reči u novinama, kao zabavni kutak. I to smo napravili tako zabavni kutak od 7 igara. I to je počelo da se emituje 22. novembra 1993. godine, u ne baš srećno vreme. Ali šta mu je tu? Mi smo krenuli i, znači malu digresiju, ja sam u radiju u Beogradu uradio jednu emisiju, napravio jednu emisiju sa mojim kumom Vojom Šiljkom iz Radio Zagreba, to je Zeleni megahertz. I u špici tog Zelenog megaherca je postojao stih koji je napisao Ljuba Ršumović, a taj stih glasi: ko će taj program da spreči? E tako, Zeleni megahertz je emitovan 19 godina u kontinuitetu, a evo slagalica 26. godina u kontinuitetu, zbog tog stiha, ko će taj program da spreči? Ja ne umem da napravim kratke serije od jedne, dve emisije, tako, desetak, 20, 30 godina, vidjet ćemo koliko će ovo izdržati. Slagalica je prepoznatljiva po svom skočku, ali vi ste autor još dva kviza, ako se ne varam. Pa jesam. Ja radim jako mnogo. Ja sam radio u Ljubljani. Sam napravio 2x2 jedan kviz. U Podgorici sam napravio tri kviza. Sfingu, Lavirint i Znam da znaš. Sfinga je imala više od 1200 epizoda. Znam da znaš je imala negde oko 500 epizoda. Lavirint je imao 200 epizoda. Uradio sam u Banja Luci, u Sarajevu isto tako kvizove. A u Beogradu sam radio i na Pinku sam radio svoje vremeno te mozgalice. Napravio sam na Happy televiziju, imamo naslovnu stranu koja se još uvek emituje. Napravio sam na kablovskoj televiziji totalni obrt koji ide NS. Da, sad se zove NS. Ima. Radili ste u Radio Beogradu. To se tiče televizije, znači tu su u pitanju kvizovi. Niste imali nikad direktan kontakt sa nekom lokalnom radio stanicom ili televizijom da radite, da sarađujete? Radio sam za Vršac, za Radio Banat sam radio. Jedno vreme kad je jedan moj prijatelj tamo bio direktor i šef programa, radio sam sa Radio Šapcem dosta. Radio sam sa, kako se oni zovu, radio u Nišu, o Bože,
Vitkov, ne znam kako im je zvanično ime, ovaj, bilo, to je bilo pre dosta godina. Tako da znam ove lokalne radiostanice, a lokalne radiostanice sam još bolje upoznao. Ja sam radio skoro 16 godina u produkciji gramofonskih ploča radio televizije Beograd, pa posle Srbije. I vodio sam taj deo koji je komunikacije sa medijima i ajde, propagandu i tako dalje. I onda sam ja išao po tim lokalnim radiostanicama jer su nam oni bili najbolji način prezentacije novih izdanja i šta ja znam. I onda sam za njih čak napravio bio jedno 100 intervjua sa najpoznatijim izvođačima, koji su, intervjui su bili recimo uvek od 10 pitanja, s tim da su snimljeni samo odgovori pevača. Ili, i samo se to pušta? Ne. A i vi dobijete tu ploču ili traku, vi ubacite sebe kao pitanja, vi postavljate pitanja, imate svoga gosta, imate i to je jako dobro bilo jer smo na taj način ubrzali komunikaciju sa izvođačima i medijima, a nismo ništa slagali. On je to rekao i vi to prezentirate u svojoj emisiji. Tako da je, da su to jako dobre iskustva. Znam da smo im dosta, da smo lokalnim radiostanicama, to je tada je bilo jako mnogo lokalnih tih radiostanica, 200 i nešto je bilo u samo u Srbiji. Ja znam da smo u Srbiji sarađivali sa 100 ili 105, pa plus oko 400, mi smo imali na našoj mailing listi za izdanja više od 400 radio, lokalnih radiostanica u celoj nekadašnjoj Jugoslaviji. U vreme interneta, u vreme televizije, mada internet nekako dobija sve više na popularnosti, da li možete da mi odgovorite na pitanje šta sve radio može danas i koliko, pošto smo mi lokalna radio televizija Stara Pazova koja traje od 67. godine, da li u tom smislu lokalne radio stanice imaju, ajde kažem, istu moć kao i nacionalne ili su u manjkavosti i prednosti? Ja mislim da se, zapostavlja značaj lokalnog radija. Mislim da je cela stvar malo napravljena, pretumbana. Nije postavljena na pravi način. Radio je fenomenalan medij za permanentnu komunikaciju i ti možeš preko radija nešto da saopštiš odmah. Da budem krajnje ovako, ne znam, prodavnica ta i ta dobila je to i to. To može istog trenutka da se kaže, je li tako? Ili se isključuje voda sutra. Tako da ili odmah objavljamo. Da. Znači, da. Sve te... ja sam proveo 6 meseci u Sjedinjenim Američkim Državama baš proučavajući lokalne radiostanice. I proputao sam bio praktično i istočnu i zapadnu obalu, bio sam u centralnom delu, bio sam u Novom Meksiku i tako dalje. Oni su tada imali negde oko 20.000 lokalnih radiostanica koji su bili umreženi. Znači, oni nisu imali nikakve novinare koji su se bavili politikom i šta ja znam. Oni su imali na sat tanjir u dvorištu i uključuju da li NBC, da li ABC, da li CBS ili šta znam, koji im daju vesti od 2 minuta. Znači, ono što je na nivou države važno. A sve ostalo je bilo ono što se dešava u lokalu. Šta se dešava u školi, šta se dešava u domu zdravlja, šta se dešava na pijaci, šta se dešava kod nekog berberina koji je smislio ne znam nija šta i tako dalje. I oni su, to je bila jedna jako dobra kubanska u San Francisku radiostanica koja je imala slogan todo la noche, todo la día. Znači, ceo dan i celu noć. Znači, 24 sata se emitujemo. I 24 sata smo mi vama na usluzi.
Mislim da se sad strašno mnogo greši sa tim ogromnim blokovima muzike koje se pušta tako nekontrolisano. Mislim, kontrolisano sigurno jeste, ali nepotrebno se pušta. A moglo bi uvek da se nađe dobra reč, moglo bi da se... Radio mora da ima i neki obrazovni svoju funkciju. Posle tri muzičke numere, dva stiha dobra, jedna pametna rečenica nekoga značajnog čoveka, je jako dobro da se čuje. Ja samo govorim šta bi se sve moglo. Pa mi kad smo pravili Zeleni megahertz, to je bila dupleks emisija koja je u isto vreme išla iz Radio Zagreba i Radio Beograda. Mi smo je napravili da pokažemo šta se može u toj komunikaciji da uradi. Mi smo u jednom trenutku imali 11 studija u isto vreme uključeno. Pazite, to je 1972, 73, 74. godina. Ja sam 75. godina otišao iz radija. Kakve se sve to dobre komunikacije mogu da napravi? Kako se dobri razgovori mogu da napravi? Kako se ljudi mogu da sretnu? Mi smo pravili one, Pero Kvrgić igra Pometa, a Mira Stupica igra Petrunjelu. Pero Kvrgić je u Dubrovniku u studiju, a Mira je kod nas. I oni igraju ceo taj njihov dijalog koji imaju kao da su tu. Orkestar svira u jednom studiju u Zagrebu, pevač peva ovde u beogradskom studiju. Sa svim moguće, sa svim ide, sa svim... nije to samo pitanje neke tehničke prezentacije mogućnosti. Ne, zato što tu ima i kad ti se uključiš od jedan puta četiri studija ili pet studija i počne da se govori, tu fenomenalne ideje se rode i pokrenu se neke stvari. A da se vratimo na lokalne radiostanice, toliko ima lokalnih tema. Pa evo, uzmite čime se sve ovde bave u Pazovi ljudi. Ja znam, ja imam prijatelja Đuru Kubečku koji je vinar i tako dalje. Znam koliko on se brine o lozi, koliko on, ne znam, pa profesori ovog poljoprivrednog fakulteta, pa govorimo o tome, zavisite sada svaki čovek koji se bavi poljoprivredom ima svoju temu. I to može da bude fenomenalna tema. Ja, nemojte da me pogrešno razumete. Ja ne kažem da se vi time ne bavite, već govorim samo koje su sve mogućnosti. Znači, koje su mogućnosti škole, koliko ima škola ovde, muzičkih. Zašto? Ja bih uvek imao pola sata za talente iz muzičkih škola u Pazove. Je li tako? Znam da imate i hor i razne druge stvari, fenomena. Ne mora da se peva na Kolačevo narodnom univerzitetu. Ne mora da se tenis igra na Wimbledonu ili na Roland Garrosu ili sada u Monte Carlo. Ne mora da se ima najbolja oprema, što znam. Važno je da ti imaš volju, da ti hoćeš da se pokreneš, a da imaš podršku od strane jednog medija koji za... Ok, neka bude priča, slušali su te baba, mama, tata, neka. Ali to je neki vid afirmacije u stvari tog deteta. Afirmacije jeste i čući tu još dosta komšija će čuti, pa će se o tome pričati, pa će neko drugi hteti da pokuša slično i tako dalje. Mislim, ja samo nabacujem kao neke mogućnosti. Ne znam, šta je sada, tema je sada, teško se dobijaju pasoši. Dugo se čeka, ne znam, nijas mu čeka. Imate se... Sjajnu temu da vidite, ajde, napravimo akciju kako možemo brzo da dođemo do pasoša, da li je dobiti pasoš baš 2000
ove 19. godine toliko teško. O, majko mu. Ove, kao što je bilo ono ove, tako da ja još nisam uzeo ovaj, ovu plastičnu zdravstvenu knjižicu koja je bila ono, gužva, pa čekaš 3 mjeseca. Sad sam išao ovaj, da, pa su mi rekli, pa Nikola, zar vi nemate ovaj, plastičnu? Pa rekao, jer ovo zdrava, jer piše ovdje da večno traje u mojim godinama. Pa kaže, da, ali znate, morate da uzmete. Rekao, oče, evo, obećavam, do 15. maja ćete imati ovaj, to. Da li možda za kraj biste, s obzirom na sve ovo što ste mi rekli sad o vašem viđenju lokalnih medija, možda mogli da kažete, preporučite ili kako da shvatimo ovaj razgovor sa vama za kraj, da naši slušaoci, gledaoci radio i televizije Stara Pazova slušaju i radio, a naravno gledaju i Slagalicu? Pa normalno. Pa nije to ništa, to nije ništa. I još jednu stvar, opet nemojte da me pogrešno razumete. Vi ne treba da pravite Slagalicu. Jer Slagalica je suviše skup produkt da biste vi pravili. Ali vi imate toliko mogućnosti i raznih drugih stvari da napravite. Vi možete da napravite svake nedelje igre bez granice. Ovdje u centru Pazove i da se to prenosi. A igre bez granice ne mora da bude sa ne znam kakvom opremom i šta ja znam, ali može da se, makoliko smešno, da se skače u džakovima, da se trči ono u džakovima kako se da se takmiče ko bolje peva i ko bolje svira i tako dalje i tako dalje. Znači, ima jako mnogo tema. Samo treba sesti i napraviti neki, da kažem, neki plan. Ali sa druge strane, tu ima sigurno traže, treba zaposliti ljude, treba... Ni radio, ni televizija nisu jeftine igračke. Znate, to mora, ne može samo kompjuter da se napuni kompjuter sa muzikom i na 15 minuta da ide ovaj džingl radio stanice. To nije, ok, može. Može i tako, ima i to, slušaju i što ja znam, ali ne može samo to da bude. Život nije samo to. Život je, ako ga na pravi način prihvatiš i ako ga na pravi način živiš. To je carstvo mogućnosti. To je... Ti nemaš vremena. Ako na pravi način ga koristiš, ti nemaš vremena ceo svoj život na pravi način da iskoristiš. Jer toliko je stvari koje se dešavaju oko tebe. I samo treba gledati. I pritisneš ovako i kaže, evo to je. Tako smo i mi došli evo, u Rotary klub, pošto ste vi došli u Staru Pazovu, mi smo iskoristili tu mogućnost da porazgovaramo sa vama i hvala vam za učešće vam u našoj hvala emisiji. Me, hvala vam na lepim rečima koje ste mi uputili. Ja, verujte mi, ja ne volim jako mnogo da pričam o tim svim starijima, šta sam ja radio i tako dalje, jer ja sam jednostavno nikad nisam dozvolio sebi da mi bude dosadno. I nikada nisam teo da radim isto. Ja kad sam bio najslavniji zbog rock'n'rolla, ja sam rekao, sada svi sviraju rock'n'roll, ja to više neću da radim. Idemo nešto drugo. I onda sam napravio taj zeleni megahertz. Kada su od zelenog megahertza počeli da prave političku emisiju, rekao sam, ne pravimo političku emisiju. Ma ne, ali tu trebate. Ma daj, onda su se svađali u emisiji i tako. No, hvala vam velika. Srdečan pozdrav vašim gledaocima i slušaocima. Ima tema i radio je neuništiv. Verite mi. Jel imate mobilni telefon? Imate. Jel imate radio na mobilnom telefonu? Da. Imate. Slušalica i radio, jel tako? Hvala još jednom novim savjetima, hvala za razgovor, a ja se nadam da ćete vi, poštovani gledalci, uživati dok budete gledali ovu emisiju. Ovo je bila naša priča sa Nikolom Neškovićem, autorom TV Slagalice i radio voditeljem.